rekao da za dobru hranu se večeras pobrinula Nišinska mehana. Evo, mikrofon je tu i Milica je tu. Milice, samo kratko, dobro večer, dobro nam ti došla. Mi ćemo kasnije pričati sa gospodinom Zorislavom pa šta se sve tamo radi, šta se sve može naći, ali večeras ovdje na stolu imamo to što je pala malo je kamera, ali nema veze. Sada ćemo da vidimo šta mi tu sve imamo, Milice, kratko. Dolazim iz Nišinske mehane. Večeras smo ovdje da bismo vam pokazali da možemo papriku pripremiti na 100 načina. Inače, ovo je samo deo onoga što mi prezentujemo kod nas u kafani. Milice, super si to rekla, Vera. Mi ćemo to nešto malo kasnije i da probamo.